crveni tepih, sjaj reflektora, glamurozne toalete. Još malo po Hollywood. Oskari popularnosti su podeljeni. Kako je bilo na sceni, mogli ste da vidite u direktnom prenosu na Prvoj televiziji. A evo šta se dešavalo iza zvaničnih kamera, a ispred kamere ekskluziva. Nama ništa ne promakne. Crvenim tepihom centra Sava prošetale su sve srpske zvezde. Raskošne toalete, scenska šminka. Styling javnih ličnosti za dodelu Oscara popularnosti bio je jedan od glavnih briga. To je Haljina Vivir Vesur. Ništa vulgarno. Sve kulturno zakopčeno, sve fino. A ovo je novitet koji sam dobila od Simeona za 10 godina naše veze. Jedan lepi nerd. Grčkoga porekla, naravno. A inače sam bila sama svoj stilista. Ja bi došla, verujem, i ono, u džinsu i u akzicama, ako mene pitaš. Kupovali smo sve, nismo krali ništa. Nismo krali, da. Kupila sam haljinu koju sam, mogu da kažem, sama iskreirala. Kreacija moje butikarke, da tako kažem, Snežane Marković. Eto, ona je osmislila ovo kao najprihvatljivije rešenje, pošto malo ima više kilograma, pa malo da sakri. Jednu lepu crnu haljinu. Vi znate da to sa mnom uvijek ide lako. Kakav styling, da li ovo je styling? No one ugly allowed. U prvom redu bio je podmladak porodice Đoković sa svojim lepšim polovinama, koji su došli da prime nagradu umesto Novaka. Nataša Bekvalen. Nataša će biti naknadno uručen Oskar popularnosti. Zoli Bora, pa ga ti naknadno uruči. A Sergej Četković, Rada Manojlović, Jelena Janković, Zemlja gruva, serija Selo gori, a baba se češlja, film Montevideo, Bog te video, samo su neki od dobitnika Oskara popularnosti u svojoj konkurenciji. Zvezda večeri bio je, naravno, Ivan Ivanović, koji je dobio čak dva priznanja. Za TV Lice godine i emisiju Veče sa Ivanom Ivanovićem. Oskara uzima Ivan Ivanović! Ja stalno zezam neki ljudi u svojoj emisiji, pa red bio da i oni mene zezaju večera sa Marijom koji ima 2 metra. Mislim da ni to nije dovoljno. Ok, vrati se tamo, u redu. Veče sa Ivanom Ivanovićem! Hvala televiziji Prva, to jest Prvoj srpskoj televiziji koja mi je omogućila uslove da budem najbolji trenutno u Srbiji. Naša sam veoma ponosan. Bata Živojinović je došao da podrži ovu manifestaciju, ali i da primi specijalnu nagradu Lula Zorana Predića, za koju nije ni slutio da će je dobiti pre početka događaja. Kako to sam je gledao, ja sam dobio još ovu nagradu 903. Mislim da su da je sve pošteno ispalo i mislim da ovo glasanje mnogo, bih rekao, mnogo bliže istini nego što bi recimo bilo glasanje na Euroviziji. Gde se dele nagrade, tu uvek ima zadovoljnih, ali i onih koji to nisu. Dobitnici su nam, naravno, sa osmehom preneli utiske. Hajde, vi ste neprijatelji, zato što pljujete stalno, hajde. Evo. Kad vas ja ispljujem, hajde. Meni je najveća nagrada kako publika reaguje na moje pjesme. Da budem iskren, javili ste mi pre 2 dana, tako da sam očekivao. Ovo nisam očekivao. Imaću vidu konkurenciju opet i nisam očekivala, zaista. Najmlađem dobitniku Oscara smo kao nagradu organizovali upoznavanje sa omiljenim pevačem. Spojili smo najnižeg i najvišeg. Ja hoću sa njim da se upoznam. Svaka čast. I vama. Nema da presiraš. I tebi kažem. Svaka čast. Još jedna mlada nada došla je na ovu manifestaciju. Ovog puta da podrži baku. A ona je moj Oscar. Oscar života. Bilo je mnogo mlade glumica, ali stvarno navijala sam za baku i glasala i mnogo mi je drago. Dobitnici smatraju da su i pre nego što su postali poznati zaslužili jedno ovakvo priznanje. To je bilo u vojsci kada sam odglumio da sam onako pri nervnom rastrojstvu i kada mi je poručnik, kada me vidi u takvom stanju, rekao je imaš 5 dana slobodno, idi kući. Onda sam ušao u vojničko kupatilo i poljubio sebi, rekao zaslužio se Oscara. Uz vredan rad i veliki trud, Oscar nikada ne izostaje. Tako je bar po definiciji.